Pozdrav svima, ja se nisam javljao malo duže zato što sam završavao svoju prvu knjigu koja je na temu revolucije u Srbiji, odnosno priprema za revolucije u toku srpske istorije, o čemu ću govoriti jednom drugom prilikom. Hteo sam da se javim sa nekoliko update-a oko toga šta se dešava sa Rio Tintom i da na neki način kažem šta je otprilike bilo novo u poslednjih nedelju dana. Dakle, broj jedan stvar koju sam čuo iz Brisela jeste da se SNS-ovi, odnosno delovi SNS-a u diplomatskom koru tamo nude malo da sada sarađuju protiv Vučića. Dakle, bilo je par ljudi koji su se javljali delovima i naše dijaspore i našem diplomatskom koru, delovima Evropske komisije i parlamenta, da prilike drugaju Vučića. Šta je tu jako bitno? Jedna partija liberalnog centra koja se zove Renew Europe, kao ponovna Evropa, odnosno kao obnovljena Evropa, objavila je čak i nekoliko stvari na svojim društvenim mrežama protiv Vučića, insinuirajući da on plaća proteste protiv blokadera. Tako da izgleda da se ova stvar malo sad već počela čuti i van Srbije i da je uzdrmala neke stvari u Briselu. Novinar Domagoj Margetić je inače objavio da u principu Rio Tinto lobira u korist Vučića i ono što je meni jako bilo interesantno i zašto mislim da je to vredilo da podelim jeste što je nedavno objavljeno da Ana Brnabić dolazi u Brisel 12. septembra da bi govorila o tome šta su oni postigli u smislu pristupanja Evropskoj uniji. Drugim rečima, čini mi se da je to pokušaj SNS-a sada da operu svoje kadrove tamo i da na neki način pokušaju da smire strasti u Evropskoj uniji sada, jer počelo je da se ljuljaju tamo. Ono što je istovremeno jako bitno, kada je reč o Rio Tintu, čini mi se da će oni ipak pokušati da stanu iza Vučića, makar koliko god mogli dok on ne padne. Dakle, ja sam već nekoliko puta ranije govorio da su se oni spremali i za njegov potencijalan pad, to se može naći u mojim prethodnim istorijama, ali jako isto bitno preneti neke informacije. Dakle, njima isto toliko frka zbog opadajuće profitabilnosti, odnosno sve manje cene litijuma, da su počeli da ulaze u proces restrukturiranja. Dakle, recimo, pošto Rio Tinto se sastoji iz nekoliko odseka, postoji recimo odsek za čelik, odsek za bakar i tako dalje. Sada, oni će prodati delove svoje kompanije koje se tiču borata i to je ono inače što ih je dovelo u Srbiju nekada, ali isto tako će recimo aluminijum i litijum staviti u jedan odsek. Šta to znači i zašto je to bitno? Pa zato što nam govori da kompanija očigledno gubi lovu toliko da mora da gasi neke svoje delove. To je Financial Times objavio i jako je bitno da se shvati da je to zato što ona ne samo da ima profit od litijuma, ona se recimo bavi čelikom i kada u Kini opadne kupovina čelika, Rio Tinto mora da se na neki način tome prilagodi, kao što se to desilo upravo sada. To nam govori da ova kompanija nije u, da tako kažem, nekom zenitu svoje moći, već da ipak nešto se dešava i loše tu i očigledno se hvataju sada za Vučića i lobiraju u Evropskoj uniji da bi se on spasio. Dakle, ovo je bilo par vesti oko Rio Tinta, a ono što ću ja u jesen raditi, znači šta ću publikovati, koje planove imam i tako dalje, sam snimio u sledećem klipu, tako da samo scrollujte desno.